treći, drugo mesto u konkurenciji Dublova za dečake, Dušan Trunić. Bravo. Dobro. Dobro se strašao. Okay. Bravo, svaka čast. I Teodorović. Samo, on je prvo. Čestitam Pero. Iće bolje, iduće bolje ćemo biti sa pionima na Zimbru. Sada će ti piše devojnika Ne, ne piše. Ne piše za devojčice, daj mi peha. Pobednici u Sava Radović. Ne piše za devojčice. Savo. Dimitrije Zubac. Evo Savo. I Dimitrije. Ajde da se slikate. Odite vas.